I šta te muči, vrati? Pa nešto donji deo leđa, ono me zeza, nemam pojma. Kažem ti, kada obuvam čarape ili bokserice, ono, procedura. Da. Znaš ono, nije stalno, nekad slabije, nekad ono, ne znam ja. Se pojača, stegne kao... I sad ne znam da li to ima veze, sad nešto, nikad me nije zatezalo rame. Već 2-3 nedelje mi što zateže, malo spavanje, nešto krcko. Sve je povezano, brate. Misliš? Ma kako ne. Sedi prvo. Može da bude frka i u vratu, što se meni čini da jeste, ali vidiš ovu gromadu što imaš tu. To ne sme da ti bude tako. I bukvalno vrat može da ti pravi frku dalje. Znači, mogu je prvo vrat da se zgrči, da povlači ovde probleme i sad ovo nastavlja dalje. Pazi, meni je ovo već godinama, kaže ti, nekad slabije, nekad ono, jače. Da. Mišići, struktura su dobre, ovo je ovde pršljen. To je jedan nikako ne dobar. Zdravo se drži, sad ću malo da razbira. Nikad nisam išao ono, ovako nešto slično. Jel da? Ekstra. Sad ćemo vidimo prve utiske. Da. Da, leva strana, a? Više ova, pazi, dešava mi se kada ležem recimo na levoj strani, Dobro. i kad krenem se okrenem u krevetu, ono, ukoči, znači ubije. Samo ova strana. Samo desna. Da. Tebe to ništa ne boli, da? Pa malo osjetim ovde, malo. Sad kad sam te ja stiskao? Da, nelagodnost kao. U ovom delu, a? Da, ali ne neku bonovu kao... Pa to, da, nije ništa strašno, malo jeste. Nije samo povezano. Ništa strašno. I ovde nije karlica povezana, dobro. Dobro, sad ćemo prvo ovako. Više ovo stalno mi imam potrebu da ovo, ne znam Da ga ispucaš. Da. Da. To neka navik, ne znam da li loše. Pa okej je, generalno, ali brate, moraš ovo da središ. Vidiš, tebi je ovo problem. Ti ispucaš malo drugi deo. I vidjet ćeš sad kako će to da bude. Ako može sve neke... Pazi, može, ali ti imaš ovo stvarno dugo godina treba. Znači, preko 10 godina imaš, brate. Misliš kao tako da je pogrbljeno? Da. Kad si primetio? Pa nemam pojma. Što bi rekli mi kao je malo ti onako kao što još vrat napred polo. To je od lošeg sedenja. Da. Nije loš, ništa, nije strašno. Malo ovo boli ovde, a? To nije nešto strašno. Ništa strašno, da. Dobro, sad sam imao brata i sestre bili, on ima 48 kila, a ona 47. Ja malo više. Ti malo više, od njih dvoje zajedno. Dobro, kapiram da je opterećenje mi na donji deo, pa moram malo da skidam i... Malo, ali ništa strašno, nije tebi te malo strašno. Sad će viš, brzo ću tebi da popravim i to, imaš lepu građu, mišići su ti lepo. Znaš šta što sumnjam da su mi donji deo leđa, što nikad ih nisam ono vežbao, pa ne znam, možda kao... Enohtere su slabiji, otko znam. U odnosu na ostatak. Da. Sad nikad nisam, kako sam ono pre klinac radio teretanu, nikad nisam mrtvo i to... Treba si. Pa znam. Ne, radio sam, ali nešto ono, znaš. Kao ostali Pa da, delovi uvijek se ono, znaš, ono, klinac kod čega. Više bench, da. Jest. Ali pazi, sad ćeš morati, verovatno, ja bi ti preporučio vežbice. Da vežbam, ovo je super, meni ono, brate, nikako da se... I hiperekstenziju. Kad su ti noge dole, ležiš na stomaku i podižeš samo noge. A ležiš na stomaku. Pokazat ću ti posle. Aha, ona jedna leva ruka, desna noga, to. Ne, vidjet ćeš i to, ali ovo je drugačije malo. Znači, ovde si na kubici, ležiš na stomaku, noge su ti dole.
Reci da ojačam donji deo. Tako je, da. Se velim sam u zadnje vreme na leznjake, išao sam tak tamo, na nešto redno. Ali pazi, ne fali tebi, brate, mišići toliko, koliko ti fali samo ovo da se sredi, razumiješ? I onda ćeš tek da ojačaš, brate, vidit ćeš. Pazi, što sam ti rekao, da budeš mnogo jači, brate. Kažem ti sad, bukvalno iz čučnja dižem, nema šanse da dižem nešto ovako. I kažem ti, procedura mi je kad treba da se obujem i tako. Bukvalno sam naviku stigao, u te 4-5 godina. Lezi na stomak. To glavu baci tu, ruke sa strane možeš i dole. To malo nazad ti bude zgodno. Ako ti ne možeš glavu tu, sa strane stavi. Ima sve imam. Ti je tu, samo bitno da se opustiš. Ako možeš. Malo si veći za moj sto. Ajde, udah, izdah. Još jedan. Stvari, lago sam te. I bio sam jednom kad sam bio klinac, ali tad se baš ušinuo na basketu. Aha. I nešto miljevo i lik mi sjećam se dole pipko je nešto, nismo mogli uđemo u kola. Ali ne znam, nije to kod tvoj faz, ne znam kako se oni zovu. Znaš, ako jedna mi je vrtela, sjećam se nogu, kad sam bio klinac, a ovo je samo pipala je nešto. I samo bilo tak. Da. A, to je onaj matori. Da, u miljevu, ali to je bilo pre, pa ne znam, 15 godina. Da. Da, oni su ti s moćima, super moćima. Pa ne znam šta ima. I bilo ih je par, ali oni su tebra svi, nažalost, mrtvi, brate, sad umrli. Kažem ti, žena mi je, devojka mi je, sjećam se, vrtala mi je nogu, a on je bukvalno ovako dodirnuo i samo pipnuo me onako i samo se čuo znaš u donjem delu. Reci, kakvi su to legende, brate. Ja ih znam par, pored njega, koji su, nažalost, kažem ti umrli, ali tako su imali te neke fore, brate. To ne boli ništa, a? Ne, ali osjećam onako kako ti ove se... Nelagodno malo. Da, na dole. U jednom delu, fazon ovdje, a? Ovako to. Kao da mi neki živčić tu nešto... Priklište negdje. Da. Tu, a? Ti to nelagodno nije? Ne, to mi prije. Ništa, to nije strašno, a? Ne. Prije. Pa ne znam, ja sam to lupio. A znaš šta je fora, što mi ne prelazi zadnjicu, nogu i to. Samo je tu lokalno. Da, bukvalno. I kažete nekad na desno, ali uglavnom Levica. Kao ti mislim, kao da nema sam negdje da se spustimo, kao da treba, ne znam. Nešto se izvuče, se iščupa, da bi to bilo kako treba, a? Pa da, bukvalno. Okreni se na leđa. Ovako, a? Da. Viš, ja osjetim svo vreme, kao... Tu neku tenziju. Da, tenziju.
Gdje ruke ovako šta? Ili na grudi, kako ti je zgodnije. Hoće li ti jedna duža, jedna kraća? Pa je taj ne, da. Ova desna je kraća. Da. Sad je zgodno mjesto. Sad? Da. Su jednake. Aha. Te ne boli, a? Možeš još? Pa malo mogu, mislim, ako idemo. Te moram poseban peškir. Malo da. A morat ću i poseban stol, da znaš. Malo ovako je to sad spusti. Ne boli ništa. Diša nos, spojim zube. Si osjetio tu? Ništa. Ali popušta ovo drugačije sad ova. Kažeš tu generalno ja nisam, osim tog estetskog kao, nikad nisam imao nešto kao ja ukoči, nisam nešto osim kad spavaš loše i to. Mene samo kaže ti ne mogu se saginjem. Dobro. Zašto kažeš možda odatle vidjeti? Ideš na kuk ovaj. Još malo na kuk. To, super. Sad ćemo gornji del nazad, glava dole. Eto. Udah, izdah. Super. Sad na drugo. Tačno je ovo između karlice i prvi i krcno, a? Ovako. Da, glava dole, eto. Dobro. Sad malo se još samo približi. To. Aj sad još jedno, da ovo dole opusti. Ovaj deo opusti nazad. To. Aj još jedno udah izdah.
neće tako znati. Dobro. Aj, ustani polako. Aj, prošete jedno 15 sekundi. Da, jebote, malo i volje. Da, aj šetaj samo, šetaj. Da aktiviramo malo to. Da se aktivira mišić. Da mozak shvati šta se desilo. I treba popuštati sad još više, da? Da. To. Sad aj šetaj malo, šetaj da... Pazi, ja i nakon određene duže šetnje u zadnje vreme bukvalno ubijam. Šuraž. Posle koliko vremena? Pola sata, sat? Tako, pola sata. Sad imaš zadatak sat vremena da šetaš. Minimum. I što više vode. Znači šetnja, razradiš taj deo mišić se aktivira, sve se normalizuje i, razumeš, dobiješ snagu sad kao šetnja. Jer sve se jače i jače osjećaš, a? Da. Jer ti taj deo gore pravlji, Da, drugačije, kao nema više da krckam ono. Nego je slobodno. I sad probaj da ne krckaš, da ne radiš taj položaj što si upravo vidi. Znači nemoj ovo, izbacuješ. Nemoj toliko da radiš. Da, znači znaš šta da radiš, vidi. Možeš da sedneš, uhvatiš s ovom rukom ovde i polako kreneš da istežeš. Da vuču. Polako istežeš, da, vučeš. Jedna, druga strana i u krug. Da. Jel osjećaš mišiće drugačije? Da, drugačije. Ali opet sam sad malo tenziju dole. Da, neka. Ostavi malo i malo po malo. Ne može odjednom, nije ti ni došlo odjednom. Ne može ni odjednom dole. Znaš. Ali idemo malo po malo. Znači tako mora, ne može drugačije jer nije ti se juče stvorilo, razumiješ? Ovo ovdje misliš? Ni to dole. Ni jedno ni drugo ti se ne... Da, 2, 3, 4 godine. Pa to ću ti kažem. Vidi, opet sam hrano. Opet si navikao. Navikao. Navika. A još samo, aj sedi samo tu. Super, znam, izvini. Ne, ovo je sad ćeš. Tu ruke ukrsti, to. Sad opusti glavu, ramena, lakto, to, leđa, to sve opusti, to. Sad udah, izdah. Umanjuš taj jedan, ja? Spusti sad. Zlobaviš ti dobri, a? To da, ko što? Viš i ovo sad malo kao da je... Se popravilo. Da. Da, ali nije, pazi, ja nisam zadovoljan s ovim. Jeste popustilo... Ovo mi je 2-3 nedelje, ovo mi nije nešto staro, znaš, ovo nikad nije bio. Fazonu je više ovaj deo pokret, ono, tačno nama da zatežem, ne mogu da izvuču. Ali bolje. Da. Poprešala. Veri mi, tu ti uzrok. I zatezanja ramena i moj pogled je da ti je i ovdje problem zbog ovog. Ali ovako što ješ dole mišići, to se ništa ne... To ti je okej, ne bi još ništa radio, ti vežbaš inače, da? Ne. Ništa ne radiš sad ovaj period. Treba bi da hrenem. Ajde da kreneš, moj ti je savjet da dođeš još par puta. Sljedeće nedelje kad dođeš, da tad kreneš sa vežbama. Sad možeš taj istezanje i to malo radiš, da popuštaš što više mišiće, onda kada budemo opet, da ih aktiviraš na pravi način. Okej. To je to, vrlo sam.